Caki, caki, cale, kupi mi sandale, samo pazi cale, da ne budu male. Ja se izvinjam za ovaj uvod. Ako imate osjetljivi sluh, dobroveče i dobrodošli u novi video. S obzirom koliko se dugo družimo i koliko toga znate o meni i skoro sve znate o meni, ovaj video je trebao biti snimljen davnih dana, ali da sam ga snimila davnih dana ne bi imala materijala koliko sada imam. Tako da ćemo u današnjem videu da se družimo kroz moj neki hobi. Razjasnili smo da mi je YouTube posao koji volim, ali imam ja i hobi. Ja skupljam značke i salvete. Šalim se, ne skupljam značke i salvete, skupljam neke druge stvari koje su meni drage. I ovaj video nije da se hvalim, mada može da bude i da se hvalim kako god ko hoće da vidi. Ali jednostavno eto da vam pokažem čime to raspolažem, šta imam i šta čuvam. Znači nije to tek tako imam, trošim. Ovo je stvarno da kažem neki moj hobi, nešto u čemu uživam i mogu da sebe nazovem kolekcionar. Tako da vežite se dobro, polećemo. U današnjem videu vam pokažem obuću sa kojom ja raspolažem, to jest sa patikama. Zimsku i nemam toliko, imam jedne čizme, ja mislim jedne. Imam još neke koje nikad ne nosim i neki sandale, ali nebitno. Danas idemo samo sa patikama i mislila sam da prođemo, pošto znate da ja najviše volim starke, konversice, mislila sam da prođemo samo kroz njih, ali rekao ne, ajde pokazat ću vam sve što imam, što nosim, pa da krenemo. Prve koje ću vam pokažem su ove radne, znači to su neke Crocs, imam ove crne, imam i bele, bele su magično nestale, ne znam gde su, isto ovakve samo bele, možda sam ih čak i ostavila na poslu, ali vidite kako izgledaju, znači one se nose svaki dan i moraju da budu posebne, da se ne klizaju i odmah ćemo da ih bacimo sa strane, one mi nisu moj favorit. Kad bi bile neke starke da se ne klizaju, safety, to bi bilo super. Onda imam ove neke Puma, ove koristim samo za kad idem da igram folklor. Nekad ih i Teodora uzme, ali uglavnom ja, tako da ovo su najobičnije Pumine patike. Kad igram folklor, gledam da mi je ovde John bar napred što tanji, da mogu bolje da igram, jel? Sad prelazimo na moj omiljeni brend, to jest Starke. Klasik. Starke polu duboke, nisu skroz duboke, klasik. Ja mislim da svaka osoba ovo treba da ima u ormaru, ako možete u plakaru ili gde već u cipelarniku, gde god da držite. Ja ih držim svuda, jer mi mesta ponestaje. Treba da ima par belih starki, da li su plitke, duboke, polu duboke, ali ovo je klasik. Starka po meni je obuća koja ide uz sve. Čak i da obučete recimo sako, gornji deo, neku belu majicu, dole možete i farmerki, dole možete starke obuti. To je već, što kažemo, pola casual, pola biznis ili tako nešto stil. Tako da ove nosim, ne baš toliko često, ali ih nosim. Znači sve ove starke koje vam pokažem nosim, ali ih i čuvam. I sreću koju imam je to da Teodora recimo uopšte ne voli da nosi starke. Nisu joj udobne, skroz su joj ravne, tako da imam sreću da mi dete ne krade patike i da ja mogu da vodim računa o tome. Neko će da kaže sad kako to sreće da ti dete ne krade patike, ili tako nešto. Ja sam veoma specifična kad se za nešto vežem, kad nešto volim, hoću da pozajmim, ali to mora da se čuva, pa neki je i plaćeno $5, 100 dinara, nebitno, znači mora se čuva ta neka stvara koju ja volim. Idemo dalje. Roze. Konkretno, ova patika je recimo od svih koje imam, koja mi se najmanje sviđa i koju najmanje nosim. Ne znam zašto sam se zaletela, njih sam kupila online, sam poručila. Izgledalo mi je drugačije, kad sam ih obula nije to baš to što sam videla na slici, ali i nosim ih. Nosim, ali najređe. Roza, neutralna boja, isto može se kombinuje uz bilo šta. Tako da ne znam šta bih puno rekla o njima, jer mi nisu baš u najomiljenijem. Najverovatnije će otići na kraju kao poklon nekome, ali eto, imam ih u kolekciji. Zeznula se pa poručila. Idemo dalje. Ove.
najnošenije od svih što se vidi po njima. Znači njih najviše nosim kad ne znam šta ću, uvek njih odaberem, one mi isto idu u sve. Uzdignuta platforma, plava boja ide u sve, skroz ok. I svaka ova patika o kojoj vam pričam, znači ima neku priču. Ove patike sam našla, ove su sve uglavnom starke bile na sniženju, koje sam vam do sad pokazala, to je znači maksimum bilo do $50 da koštaju. Ove su isto bile na sniženju, ne znam tačno, uživo sam ih kupila, išla sam sa drugaricom, obula, probala ih, odmah se zaljubila u njih, ali sam primetila kad sam došla kući, to je sledeći put kad sam ih nosila, da one mene malo stiskaju. One su meni knap, pa i malo manje nego knap. Ne knap, nego malo manje. Ali to čak nije ni pola broja. Da je pola broja veće, bile bi mi možda i velike. Ne znam šta se tu desilo. Glavnom, malo kad ih nosim, malo me stisnu, ali volim da ih nosim. Udobne su baš zbog ove platforme koju imaju i idu mi isto u sve. Tako da one su mi najnošenije od ovih mojih kolekcionarskih. I one bele isto nosim kad ne znam šta ću, ali ove su mi kao prvi izbor. Koje nosim kad uvek su mi pod rukom i znam da uz sve idu. Žute starke, što bi bilo i logično da imam. Žuta je moja omiljena boja, ne baš ova nijansa žute, ali jest, starki su moja omiljena obuća, žuta omiljena boja. Ovo ste gledali video kada sam kupila ove patike, ko nije neka pogleda, imate tamo shopping u outletu. I bile su na velikom sniženju, ali videli ste sami da su na zeznuli, da su pogrešno stavili cenu, nebitno, plaćene su ispod $50. I naravno, opet ponavljam, žuta starka, ali je kupljena najviše iz tuge, prema mojim prethodnim žutih starkama, kojih nema nigde na snimcima, od kad sam počela da snimam za YouTube. Ko me prati na jednom live-u smo pričali, ko me ne prati, duga priča, da sažmem što kraće mogu. Imala sam žute skroz gumene starke koje su otporne na vodu, kupljene su u Knez Mihajlovoj u Beogradu. Bile su $200, 200 evra, originalna cena, nisam mogla da ih priuštim, tada sam još živjela u Srbiji. Sloba je već bio u Kanadi, pa kad se vratio prvi put, one bile na sniženju 100 evra, Sloba mi ih kupi, ja ih čuvala kao oči u glavi, donela ih za Kanadu, čuvala, nosila, nebitno brinula se o njima kao da ne znam ni ja šta da su. Preselimo se ovde u St. Catherine, ja ih ostavim jedno veče ispred vrata i ujutru ima šta da vidim. To jest nema šta da vidim, neko mi je ukrao žute starke gumene koje nigde više ne mogu da se kupe i da se nađu, čak ni na eBayu, ni ne znam ni ja. Išla je Milica i u policiju da prijavi to, ali od njenih starki nema ništa. Išla sam i da jurim oko Walmarta, one beskućnike, da li neko nosi moje starke, ali ne. Tako da sam to jedva prežalila. Ja mislim da sam patila 3 dana, ali bez šale stvarno za tim patikama. Ali ajde dobro, od tih gumenih starki ja ništa neudobnije nisam obula. To je najgora patika koje sam ja obula na svoju nogu što se tiče udobnosti, ali sam gurala i stvarno sam ih volela. Ali eto, tako se završilo. Tako da iz te tuge su nastale i ove starke koje su ni nenošene za sada. Možda sam i jednom ili 2 put nosila, ali svakako im predstoji proleće, leto. I ja mislim, isto da mogu stvari, da ne objašnjam za svaku starku, znači može se kombinuje u sve, po meni. Ako mene neko pita, za moj ukus starka ide uz sve. I pogotovo ja mislim da će dobro ići uz onu moju žutu Desigual torbu. Tako da, ova patika je, kako se to kaže, kontroverzna. Znači, ili je volite ili ne volite. Ja sam se zaljubila u njih čim sam ih videla online da su izašle u Conversu da se prodaju. One su plaćene skuplje, ja mislim oko $150. Tek su bile izašle i limited edition. Ovu patiku ni ja ne znam da li je volim ili je ne volim. Iskreno. Evo, sad u ovom momentu mi se jako sviđaju, nekad ih obujem i uopšte mi se ne sviđaju, tako da mi varira, ali sam se, znači, ne znam kako to da objasnim, ne znam kako da kažem. Sviđa mi se, a nekad mi se i ne sviđa. Glavnom, kad sam ih videla na sajtu, odmah su mi se svidele i odmah sam ih i poručila.
Znači na sajtu su bile oko $150, ja sam našla jeftiniju varijantu u one prodavnici obuće gde stalno kupujemo na sniženju, bile su za $70, kada smo otišli ostale su samo bele koje mi se uopšte nisu videle, ali ove su mi ovaj vrh, tako da sam ih platila, da kažem, eto, punu cenu kada su izašle, ali nije mi žao. Ali mi varira, ne mogu ih svaki dan, zavisi mi od dana, zavisi mi šta obučem, ne mogu da kažem da mogu na sve da ih nosim, ali mi je skroz super patika i još ne razjašnjena da li mi se sviđa ili ne, ali volim ih, svakako ih volim i čuvam. Ja kažem, kad me pitaju kako su ti te patike, ja obično ih nosim kad se okupljamo negde naši ljudi, ja kažem, ove igraju same, samo počneš i onda one posle same završavaju posao. Ali svaki video me ukrade. Mora ona da bude zvezda. Pa čak i kad su patike u pitanju, mora ona da se to ugura. Bezobraznica. Idemo dalje. Izdajice roda svoga. U posljednjem videu kada smo išli u kupovinu, kupili smo ove patike, samo Medena da može da se igra ovako sa pertlom. Šalim se. Ako niste gledali posljednji video, kad smo išli u onaj shopping mall ili kako se zove Canada One Outlet, koji niko ne posećuje, a imaju jako dobre cene i sniženja. Uzeli smo 2 para patika, jedne Sloba i jedne ja. A ostanite do kraja videa da vidite šta je Sloba uzeo od patika. Ja sam tada uzela ove Nike koje su koštale celih $39 ili 35, nisam sigurna. Zato što nije bio neki izbor Starki, ali kad nađem tako jeftinu cenu, ja moram uzeti nešto. Ali mi se i sviđaju. Stvarno, ovo je recimo taj moj fazon, kao što ste do sada isto mogli da vidite. Znači, jednostavne, bele, duboke, kao kožne, vidjet ćemo. Nisam ih još nosila, slabo vožene, žensko vozilo. Tako da vidjet ćemo kako će se pokažu dok dođe još malo toplije vreme, jer sad nas je sneg okovao, tako da u ovome ne bi stigla daleko, pre bi proklizala, a i smrzla bi se. Tako da jesam malo izdajica, odstupila od brenda, ali to su najnovije. Ove su mi za srce prirasle. Ovo su najnovije od svih Starki, ove su najnovije. Znate da sam govorila da ću da kupim zimska Starka koja je debela. Znači pravljena je za zimu. Ovo je kao čizma, da kažemo. Ima ovaj materijal koji ne propušta vodu. To je toliko toplo. I znači noga samo uđe i samo šk ove debele pertle vežeš i stvarno ni momenta se nisam pokajala, niti našla zamerku za ove Starke. Jedino je možda zamerka što nema u žutoj boji. Njih sam isto dugo čekala da im padne cena, da ih uzmem. Videli ste opet ko je gledao taj neki naš video da smo ih jurili po shopping mallu, nije bilo, bila je samo ona jedna brown boja koja mi se baš ne sviđa ili je nešto sjajno bilo kao neka pevaljka. Pa sam se onda, ajde vidim da neće da padne cena, da je to tek izašlo, pa sam se onda razmišljala da li da uzem ove kao duboke i bile su jedne još dublje, pa sam htjela te još dublje, ali je bilo samo u crnoj i u beloj boji. Crna boja mi se ne sviđa, bela boja, ako zakačim ne mogu ni da operem. Tako da sam razmišljala što se tiče ove kao pliće dubine. Bilo je isto dosta izbora boja, žute nije bilo. I ja se odlučila za ovu, jer recimo generalno ovo je neka kao pastelna zelena, ide mi dobro uz onu moju pastelno plavu jaknu. Mada opet, ko još to miksa, Starka se ne miksa ni uz šta. Ona ide uvek sama za sebe i uvek može da se upari sa bilo čim. Tako da, ako možete priuštite sebi, ove su bile $120 ili $130, one što su još dublje su $150. Da je bila ova boja, uzela bi one dublje još. Ko može sebi da priušti, iako ima u prodaji tamo odakle nas gledate, ova obuća za zimu je i udobna i topla i ne propušta, znači piše da je nepropusna, da nema garancije. Tako da je ovo najbolja stvar koju sam što se tiče Starki do sada kupila, najbolja patika,
Boga mi sam je, vidi se da su nošene. Znači svakodnevno ih nosim, što se kaže ne štedim ih, ali opet malo i pazim. Tada! Sreća pa Medena ne nosi patike. Inače bi bili na gubitku. Zamisli Medenu još nateram da nosi starke. Tako će. Stigli smo do mojih patika koje su najnošenije. Znači nosim ih 5 godina i više od 5 godina, to je sigurno. Ove patike su prošle, ja ne znam gde sve su stigle, volontirale, ja ne znam koliko sati hodanja ima u njima. I uvek kažem kad ih operem, ovo je posljednje pranje i bacam ih posle ovog, ali ne mogu jednostavno. Eto, to je kad se vežem za obuću. Znam da izgledaju nikako, ali su stvarno, ovo su Reebokove obične, bela patika, mislim bila je bela, ali ne znam. Ja i udobne i ne znam, eto jednostavno sam se vezala za njih i eto vidite kako izgledaju, znači više od 5 godina ih nosim. Ovdje smo u ovoj kući malo više od 5 godina. Pa tako, kad smo se doselili, tad sam ih i uzela. I svaki put ih perem i kao više neću da kad se isprljaju idu u đubre ili nosit ću oko kuće, ali ne, one su mi najnošenija i jako dobra patika. I za kraj. Ja mislim da sad mogu se zovem uspješnom ženom. Posle 20 godina braka sam uspjela da ga bar nekako prevedem na moju stranu, da sluša mene i da nosi što mu ja kažem. Ovo su Slobine patike koje smo kupili isto u jednom videu, nismo vam detaljno pokazali. Kao što vidite, u pitanju je Converse. Nisu starke, da kažem ono klasične starke, ali je patika jako lepa. Moj fazon, Slobo ih je video, pa svidele su mu se. Na prvu su mu se svidele. Ja sam htjela da kupimo iste, ako neko nije gledao taj video. Ja sam htjela da kupimo iste i da imamo, da se mečamo, što bi mi rekli ovdje Srbo-Kanađani, ali nije bilo mog broja. Tako da sam ja tad kupila one Nike, a on je uzeo ove i još ih nije nosio. Zima je, sneg je. Ne znam kako će biti zadovoljan. Iskreno, jer njemu on generalno ne može da nosi starke. Teodora isto kažu da su im mnogo ravne i da ih bole noge. Ovo je malo bolja patika, nije ona klasična starka. Uložak je dobar, mekan je. Tako da se nadam da će se navići, pa onda ajde dajte nam još neku godinu vremena pa da ga prevedemo i na ove one basic starke da počne da nosi, ali eto, uspjela sam nekako da ga uvedem u klub starki konversica. Tako da vidjet ćemo njegove iskustva, možda u nekom drugom videu, njegove utiske i kako je on zadovoljan sa konversicama. Mislim da ćemo ovo biti ok, pa polako nek se navikava, pa ćemo onda da prelazimo na duboke, na plitke i da vidimo šta nas dalje čeka. Treba da izaberem najomiljenije. Pa ne mogu. Dobro, ajde ove za folklor i ove za poslije to odmah otpada. Ove bele Nike, ne znam još kakve su. Najnošenije za sada koje mi najviše odgovaraju su ove zimske, ali u takvom smo zimskom vremenu sada. Ali ne mogu da se odlučim, stvarno ne mogu. Za svaku sam posebno vezana, tako da ne znam. Ne znam šta bih rekla, ne mogu. Ajde recimo da ove možda, da trebam da se odvojim od nekih od ovih bi se najlakše odvojila i ne bi mi bilo žao. Ovo sve ostalo mi je ono kao priraslo za srce, pogotovo ove bele Reebokove koje nosim, ali morat će da idu u đubre što pre. Jer moram da napravim mjesta za nove. Kako ću drugačije, ne mogu da ne bacam ništa. Imala sam ja još neke starke, neki su završili na Kubi, sam odnela, donirala, koje su mi bila onako manje više. Neki sam ostavila u Srbiji kad sam bila. To su onako neke prolazne bile, ništa, nešto posebno, ono klasične starke u drugim različitim bojama, ali ovo je ono za koje sam vezana i koje čuvam i koje ću ko zna još koliko da nosim. Drugari, da Micika kupi još starki, like, share, subscribe, jer ovo stvarno
I ako možete u komentarima, ja bi vas molila da Slobi napišete da ovo nije uopšte puno. Znači ja nemam ovde video, ne znam da li će biti 10 minuta ovog videa, dok ja sam ovo predstavila. Tako da pišite u komentarima, ja mesta imam u plakaru, mogu svuda da ih stavim, mogu i oko kreveta, imam ja još puno mesta, samo mi treba vaša podrška u vidu komentara da kažete Slobi da to nije ništa strašno i vaša podrška u vidu pregleda, subscribe-a, like, share, hajpujte Miciku da ide u zvezde i da kupuje starke, pa zdravlje Bože da pravimo neke personalizovane, pa ko zna gde sve stignemo. Ostajte dobro i do nekih novih avantura, vidimo se. Ćao! Drugari, znam da se slabije čujem. Mi motamo kablove, završili smo snimanje. Htjela sam vam kažem da ovo nije plaćena reklama. Ali ako neko zna nekoga u Konversu ili zna nekog da nekog zna, šapnite tamo Micika, život u Kanadi ženskog ugla. Vrlo rado ću da se sponzorišem sa njima ili šta god, kako god da se to kaže. Tako da, ostajte dobro, vidimo se.